Oliver Ivanović ubijen je 16. januara 2018. godine ispred Kancelarije građanske inicijative Sloboda, demokratija, pravda, čiji je bio lider. Ubijen je iz vatrenog oružja. Iako je prošlo gotovo godinu dana, nije poznat način na koji je ubijen, nije poznato koliko je napadača bilo, nije poznato ni ko je ubica, ali ni da li je i ko ubistvo naručio. I vlasti u Beogradu i vlasti u Prištini obećavale su razrešenje ovog slučaja. Naše institucije će učiniti sve što je u njihovoj moći da se rasvetli ovo ubistvo i nikada neće prihvatiti logiku obračuna krivičnim delima u političke svrhe od strane bilo koga. Ja im želim uspeh, želim da ubice pronađu. Ako oni ne budu bili u stanju ubice da pronađu, mi ćemo ubice da pronađemo i pokazat ćemo im narod. Dan nakon ubistva jedini trag je bio automobil iz koga je navodno pucano na Ivanovića. Istraga nikada nije potvrdila ni demantovala da je ovaj automobil direktno povezan sa ubistvom. 11. februara privedena su dva policajca srpske nacionalnosti zbog sumnje da nisu zaštitili lice mesta, odnosno da su pomerali čaure. Dva dana kasnije su pušteni. 16. marta specijalno tužilaštvo Kosova preuzelo je slučaj. Za 15 dana će vam se naše službe objaviti po pitanju Olivera Ivanovića. Nisam želeo ja danas da mi neko ne kaže da zloupotrebljavam dvomesečnu tragediju i tako dalje. Službe će ti po tom pitanju dogovore za negde dve nedelje. Ovo obećanje nije ispunjeno i srpske vlasti nikada nisu saopštile svoja saznanja. Ni iz Prištine nije bilo nikakvih informacija. Sve vreme Priština i Beograd jedni druge optužuju da ne sarađuju u ovom slučaju. U jeku odluke da se Kosovo ne primi u Interpol i uvođenja taksi na srpske proizvode, 23. novembra rano ujutru specijalne snage policije u Severnoj Mitrovici uhapsile su 4 osobe, dok je jedna izbegla hapšenje. Uhapšeni su policajci Dragiša Marković i Nedeljko Spasojević i dvojica Mitrovčana, Marko Rošić i Aleksandar Ćurčić. Hapšenje je izbegao Milan Radojičić, potpredsednik Srpske liste. Samo dan pre ove akcije Radojičić je bio u Beogradu na sastanku liste sa predsjednikom Srbije. Tri dana kasnije Radojičića je saslušala srpska policija, saopštio je MUP, a prema tvrdnjama predsjednika, a kasnije i ostalih državnih funkcionera, on je prošao poligraf. Milan Radojičić je prihvatio poligrafsko ispitivanje. Prošao na poligrafu. Neću pričamo o drugim stvarima. Prošao za ubistvo Olivera Ivanovića. Ne samo da ga nije ubio, nego nije učestvovao ni u organizaciji, ni u logistici, pomaganju, podstrekavanju, bilo čemu drugom. I šta ćemo sad? U okviru istrage o ubistvu Olivera Ivanovića u Prištini je saslušana i Ivanovićeva sekretarica, ali je ona istog dana puštena. Istraga još nije dala nikakve konkretne odgovore o tome kako je i zašto počinjeno ovo ubistvo. O Oliveru Ivanoviću danas svi govore lepo, sahranjen je u aleji zaslužnih građana. Međutim, u mesecima pre ubistva zapaljen mu je automobil, a u vreme predizborne kampanje za lokalne izbore Ivanović je označavan kao izdajnik. Nepošteni ljudi koji su izdali naše poverenje. Oliver Ivanović je od 2014. do 2017. godine bio u pritvoru zbog postupka za ratne zločine koji se protiv njega vodio u Prištini. U politički život vratio se u aprilu 2017. Na lokalnim izborima u oktobru 2017. kao opozicioni lider izabran je za odbornika u Mitrovici. Važio je za jednog od najuticajnijih lidera kosovskih Srba.